treba se ovako se zagrli. Čak broj... Suči se, smršaj se. Govori samo mogu da slikam. Miran. Dobro. Zvanično da ovdje je već klub uvršen. Divni ste. Pa bi mi bez vas. Ovdje se slikam najzad. Ajde se ovako sve. Sad smo dobili. Snima se, jel? Snima se video. Hvala, puno sam zakoni, tu smo za vas uvijek. Ništa. Mali znak pažnje, ajde. Napravili smo vam neki mali znak pažnje. Ne znamo koliko će vama to... Čovjek snima, a? Da sve bude zgodno. Tako i treba da snima. Ne znamo koliko će to vama biti kako treba, vidite da možda... Jao, hvala vam. Vidite šta smo dobili, sad ću da podelimo dobro svima. Da, pa skoro ti ovo Miki, čekaj. Hvala. Se povrat, je. Hvala, sad da ima zvanični svoj. Super. A, to je ona. Malo ću tebi jedan. Tako sad ćemo da se slikamo. Sad ću da vam kažem jedan detalj, ove piše nego... Kako bi rekao, za legendu bi još zato što puno više presličili ovo. Sad ste bili napravo. Puno smo drugačiji. I ja se slikam sad u kino 15 dana. Dešavaju. Samo slikam kada vam se. Sve tako.